Sinoć je u belu kuću napustila Denise Dame, koja je svih ovih mjeseci prvenstveno svojim izgledom, a potom ponašanjem, izjavama, svakodnevno šokirala čitavu javnost. Denise je sinoć u studiju javno zatražila Takiju Marinkoviću da dođe po nju, a s obzirom na to da su bili u kraćoj vezi pre njenog ulaska, pokrenula se priča o njihovom odnosu. Taki se oglasio povodom ove situacije i objasnio o čemu se radi. Denise i ja smo zajedno, ali ona uskoro ide u Sloveniju. Došao sam da joj pomognem, ali sam došao sa svojom devojkom. Ja sam sada u vezi, ali ne sa Denise. Pomogli smo joj, a pomoći ću joj i kada bude dolazila za Beograd, rekao je Taki Marinković.